zadovoljstvo da pozdravim naše učenike, takmičare, zatim njihove mentore i ostale prisutne. Ja se nisam danas pripremala šta ću da kažem, ali sam jako radosna što ste se okupili u ovolikom broju, što se nalazimo svi ovde zajedno da na neki način još jednom potvrdimo i udarimo pečat vašem uspehu. I ja bih da vam se u svoje ime i u ime cele škole zahvalim na tome što ste bili tako dobri, marljivi, radni, uporni, što ste željni uspeha i što ste sve, pre svega, dobri ljudi i dobra deca, na tome što ste ugled i ime škole proslavili u celoj našoj zemlji, u gradu i u okrugu. Želim vam pre svega da se lepo odmorite u toku raspusta, želim vam puno zdravlja, puno sreće i želim da se sledeće godine ponovo nađemo na ovom istom mestu. Vi znate da mi nemamo mnogo para, ali eto, pripremili smo za sve vas koji ste imali neki od uspeha na takmičenjima po jednu knjigu, koja će vam pomoći da se jednog dana sećate gde ste bili, kako ste bili uspešni i šta ste radili. I za one koji su učestvovali na takmičenjima, ove lepe zahvalnice i diplome.